obožavam saunu. Najbolji način da se riješiš suvišnog sala. Meni to ne treba. Ja ga nema. Pa kaj si onda došla s nama? Daj briši, trošiš nam vrući zrak. Zato što obožavam Grčku. Kakvu Grčku? Pa sam si rekla da idemo u Grčku kupelj. Ne, draga, Turska se kaže, turska kupelj. A čekaj, pa šta Grci ne idu u saunu? Dobro, nije bitno uopće kako se kaže, važno da je nama lijepo. Da, ovo baš je divno ovako život u sauni. Šteta da već moramo ići. Da. Moj su mitro tvoji, Moji su veći, ja nosim 37. Ovo ne govorimo o gaćama, nego znaš već. Aha, kužim. Možda nam se sad nakon ovog smaja. Opa, lijepo društvo. Cure, samo jedno pitanje me zanima, su to silikoni? Sanjica, Bog. Bog, tata, čuj, mogu je Badić staviti sušit kod tebe? Naš Viki opet oprala cijeli ormar, pa uopće doma nemamo mjesta. Ma, samo stavi. Šta, bili ste na kupanju, Prvo plivanje, onda kuhanje. Kakvo kuhanje? Pa tata u sauni. A onda su došli neki tipovi i izbacili nas van. Da? Da. Pa da sam ja bio tamo, pitao bi ja njih za zdravlje. Tata, kad smo već kod zdravlja, kak si ti narušio svoje? Pa, Sanjica, ne znam ni sam. Valjda je u tramvaju ili... Valjda sam stajao kraj prozora pa me je propuh, znaš, mislim, ali sve... Joj, tata, ne moraš mene muljat. 100% sam sigurna da imaju veze s nekakvim ženskama. Sanja, uopće te ne muljam, evo, časna pionirska. Tata, pioniri već odavno ne postoje. Daj, Sanja, molim te, daj. Nemoj ti meni, Sanja, molim te, nego lijepo tu lezi, ne mrdaj, sad ću od tebi napraviti čaj s limunom i medom. I kekse. A daj, tata, ne pretjeruj. Ne, znaš da volim čaj i kekse, to mi je ono. Joj, Bože, ja ne znam, ja umrijeću. Tata, nije ti ništa. Mama je dobro govorila da si totalni cendravac kad se razboliš. Pa nemoj, mama, ja sam cendravac. Pa ja sam najzahvalniji pacijent koji postoji. Aj ti meni reci, kad sam i ja. Tata, nije ti ništa. Najobičnija prehladica. Ma nemoj, sad si čak i doktorica postala, ne? Mogla bi mi skuhati i malo juhice. Ma da. Gle, tata, nemoj sad pretjerivati. Nemoj da te još i ja ostavim. Hej, Bog Sanjić. Bog Jurek. Evo, tata, došao je tetak, pa može ti onda on dovršiti čaj. Ajde, pusa, Bog. Zdrav bio, Ferdo. Kaj? Kaj se dogodilo? Ne znam, teška prehlada ili... Ma, pa di si ju pokupil? Kaj, propuh u tramvaju, propuh u bulji? Pa, Jura, niš me nemoj pitati. Jučer sam malo divljao. Ma da? Je. Di si divljao, s kim si divljao? Bili smo vani, bio sam s grofom vani, znaš, pa smo malo, ne znam, sve me rastura, Jura, sve. Kaj, s grofom si bio? Da. Ja, da sam bar bil s vama. A di ste bili? A najprije smo bili u kafiću, znaš, smo malo na cugi, i tak, ne znam ni sam, mislim, meni se baš i nije išlo, nije mi se pilo, ali, vjerujem, sve me rastura, ja ću riknuti. Eto. I onda? Niš, velim ti, bili smo prvo u kafiću, meni baš i nije bilo dobro, nije mi se išlo van, ne, ali, znaš, čovjek si misli, kad krene nešto po bedastoći, obično dobro ispadne, ne, i puno smo pili i ne znam, i onda, odjedanput su se pojavili te dvije ženske, znaš, da. Nema je, Jura, da znaš koji su to bili komadi. Da, ništa se ništa posebno dogodilo, ali s druge strane, takvim ženskama ne vreš odoliti. Kužim, ma kak im možeš odoliti, kaj ti je? Da. I onda ja ne znam, znaš, nakon cuge smo otišli na to noćno kupanje na jezero. Grof se je negdje sa svojom izgubila, a ja sam sa ovom svojom ostao. A zakaj ste išli na jezero? Ne znam, nemam pojma, evo, ja čak niti ne znam kak smo dospjeli na to jezero. Razmišljaj, i onda, ja ne znam, ja sam htio iti doma, ali mi ova nije dala. Kaj? Nisi dala? Ne, mislim, ne to da mi nije dala, nego, naprosto, ne znam. Jura,
ženska je bila nimfomanka. Ferdo, mora se čuvati tih drogeraša. Znaš kaj, ima ih posvud. Čekaj, nisam rekao da je narkomanka, nego da je nimfomanka. To sam rekao. Pa da. I onda, kaj ti velim, Jure, pazi se tih nimfomanki, dok si živ. Ti si poludar. Ferdo, ti si totalno lud. Pa nimfomanke ne postoje, pa kaj je tebi? Ko ne postoje? Da. Čekaj, pa ja ti za ozbiljno govorim, Jura, ja uopće ne lažem. Znaš kaj, ne verujem ti ni reći. Ma ne veruješ mi ni reći. Ne. A sad mi onda reci i ja. A ovo? Kaj je to? A pa ti mi reci ako si takav ekspert. A vidiš i sam. Badić, to mi je ona poklonila jučer kao uspomenu za našu zajedničku noć. Evo, osjećaš, još je mokar. Osjećaš. Jura, srce mi sad preskače kad se toga sjetim, vjeruj mi. Moraš se jako čuvati. Jako. Znaš kaj, znao sam ti jedno kad nam je srce preskakalo i... I kaj se dogodilo? Mi smo umrli. Pa baš ti hvala. Čuj. Daj pričaj dalje. Kaj je bilo? Ma ne, Jura, ne vrem ti, pazi, nije mi dobro i ono, tu me reže me sve, nego... Nazdrav. Jura, daj, vodi skoči do ljekarne i donesi mi neke vitamine. Daj, molim ti, daj skoči. Kak ne? Nego, znaš kaj, Ferdo? Da je meni biti s nekom infomankom. Bog te blagoslovio. Pa baš i nije. Izgleda da sam se prehladio, možda ću dobiti temperaturu i grlo me pecka i sam sam vriti. Napravit ću si svoj čudotvorni napitak, onaj znaš, od meda, limuna i češnjaka. Nemoj, molim te, od češnjaka, nemoj, Zašto? Nemoj, pa znaš, zadnji put si mi usmrdio stan sa tim češnjakom. Pa znaš da mi je i kanarinac krepao od smrada, od tvog češnjaka. Pa neš vjerovati, grofe, najbolja je narodna medicina. Znam, ali ti te svoje nadriljekarije probaj na drugom mjestu, molim te, nemoj samo ovdje. Kaj ti da ja umrem, to bi ti reci stav... Ne kiši u mene, zarazit ćeš me. Večeras imam sastanak sa jednom predivnom damom. Jel? Mene boli glava, a ti sad ćeš puštati tu groznu glazbu, jel? Neću puštat glazbu, samo brišem prašinu sa ploča. Što si ti trebao uraditi odavno? Ali ja sam alergičan. Na šta? Na Beatlese? Alergičan sam između ostalog na prašinu, na pavuke, na orahe, na sve, bogati. A kad čujem znaš tog tvog Džegera, dobim prišteve. Ajde. Ne trabunjaj, kakav Džeger, kakav... Ti samo širiš ovdje bakterije. Šopaš se tim tabletama. Idi, diži dupe, idi u ljekarnu, kupi vitamine. A čovječe, ja nemam love za vitamine zbog takvih kao što si ti, ja se nepravilno liječim. Šta trabunja? Kaj trabunja, ja nemam love, nisi mi platio za popravak vrata. Nisam ti platio za popravak vrata jer i nisi ni popravio. Ja sam se trudio i da se razumijemo, svaki moj izlazak na teren se plaća. Nemoj da ti ja naplatim izlazak i ulazak na teren. Neš se ti tako lako izvući. Razumiješ, moje usluge imaju cijenu, dragi moje, ne? I kako te nije sramota bolesnog čovjeka tjerati na ulicu, ha? Ajde, gibaj, doviđenja. Žalit ćeš ti za mnom, grofe. Žali? Ajde, Jura, javi se gdje si, kvragu. Nema ga ni za lijek.
Vidi ovo, 39 sa 5. Šta je? Bolujem ja, boluješ ti. Je. Bolujemo. To je sve stvar kondicije. Slušaj, grofe, bit će bolje. Daleko si ti od vrhunske forme, a jučer si se stvarno držao kod curice. Kakva curica? Pa mala ona što još nije pošla ni u vrtić. Žena ti se otvoreno nudila, a ti ništa. Kako ništa? Šta si ti očekivao? Pričaš joj tužne priče. Si ti mislio da će ona sad plakat što je tebe žena ostavila? Umjesto da je sve. Stvarno si me razočarao. A dobro, drugi put. Nema ti tu drugog puta. Takve žene ne padaju s neba svaki dan. Ja sam mislio da je zanima, a klimala je glavom. Je. I dobila je potres mozga koliko je kolutala oči. Šta ti je? A bolestan sam, vidiš da umirem. Ja sam mislio da je to od mamurluka. Ma je, ima murluk i prehlada i mislim da ću umriti. Znaš šta? Ti bi u buduće trebao izlaziti na ova mjesta gdje izlaze penzioneri. Lagano, ples, malo se njišeš, ljubim ruku i doma. Te grof, vidiš da sam bolestan i nemoj sad, molim te me gnjaviti. Osim toga, ajde pogledaj. 39 sa 5. Znaš da je i koma bolest? Ma koma je uvijek bolest. Ne znam baš. Gadno. Gadno, zašto gadno? Pretoplo za vampire. Da, molim te, daj. A reci mi boli li te jetra? Pa inače ne, ali sad da. A buši li te u prsima? Pa ne znam, valjda, ne znam. Ček. I oči su te žute, ti si nešto gadno pokupio. Šta pokupio? Tako, ja sam znao jednog tipa koji je isto tako Ne, samo mi nemoj dalje pričat, molim te. Nemoj ništa pričat. I vrati mi. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, imate kaj protiv prehlade? Osobno? Ne. Ali ne volim kad ju dobijem. Inače ne bi ništa imala protiv da je dobijem od vas. Znate, moj prijatelj ima... Pa ne zanima me vaš prijatelj. Zanimate me vi. Šta vi trebate? Ja bi trebalo... Vi... Ma dajte, pa niste vi tako stari, pa vi... Mislim, pa vama još ne treba Viagra. Vitamini. Ma dajte, kakvi vitamini? Odlično izgledate, pravi ste muškarac. Aj, mogu vam reći ovo tijelo, je jako seksi. Čujte, to nije za mene, znate. A nije za vas? Kako nije? To je za svakoga, malo akcije sa strane, nije nikoga ubilo. Uopće ne znam kaj bi vam rekao. Zbunjeni, sramežljivi. Ne znam zašto su uvijek pravi muškarci tako sramežljivi. Čujte, takav sam po cijelom tijelu. Takav, po cijelom tijelu, to su najopasniji. Zbunjeni, a u stvari ste pravi vulkani, jel? Da. Kaj vam u nas dva, a? Vitamine. Dobro, to sam čula. A što poslije vitamina? Oni su dogovorili, ne? Pa to sam htjela čuti. Tako volim kad se razmišlja. Evo, upute o doziranju 1 do 2 preporučam se. A 3 put dnevno na vlastitu odgovornost. A kakav je ovo broj? A pa to je broj mog mobitela za svaki slučaj. Nadam se da budete ga koristili. A gdje je sad taj Jurak vragu? Nema ga već više od sata. To sam. Tu, pa glupan, pa gdje si ti, pa ja sam mogao ozdraviti dok ti dođe. Čuj, daj mi reći, kak izgleda nimfa? Kak
izgleda, kak izgleda, kak. Reci, kaj ima onak dugu smeđu frčkavu kosu, ha? Pa može imati, šta znam. I kaj ima možda onak prekrasne, sočne, sladostrašne usne. Pa može imati, kak sad zavisi, da. A kaj dela u ljekarni? Jura, daj molim te, ovo ne znam o čemu sad pričaš. Čuj, upoznal sam nimfu. I to možda onu tvoju nimfu. Koju moju? Pa nimfa. A sjećaš se ono, jezero, ti i ona, ne? Čekaj, kakva? Što si rekao o nimfi? Ha? Radi u ljekarni, Ferdo, upoznal sam je. Šta radi? Ne znam, to još moram saznati, ali luda je za mnom. Hvala ti, Bože. Ne, to nije moguće. Nije moguće. Kaj? Sjećaš se ti one, dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. A meni je, Ferdo, svanulo. Ček, stani malo, Jura, stani, smiri se, pazi, nemoj zaboraviti ono što sam ti rekao. Nikad se u životu nemoj petljati s takvim ženskama, jer vidiš što se meni dogodilo. Bojim se da to nije moguće. Ma daj, molim te, daj. To je to, a? Šta je to? Uputa za doziranje. Rekla ti je preporučila 2 puta po 1 dnevno, a 3. na vlastitu odgovornost. Pa dobro, ne pitam te to, nego kakvi su ovo tu brojevi gore? Tu, ispod. Pa telefonski broj. Šta telefonski broj? Šta čiji broj? Njezin? A to je za svaki slučaj, kaj? Čekaj, to je ona meni poslala broj telefona. A, ne. Za tebe su vitamini, a ona je za mene. A kako ćeš to objasniti, Lili? Ti zasereš, Ferdo, svaki put kad je najnapetije. Kaj bi zastral, mislim, pa ti si zauzet, ne, a jel tako? Kako ćeš to Liliki objasniti? Ko mi se javlja, koliko se ja sjećam, službeno ti si još uvijek u braku, znaš? U braku je, ali moja žena je sad krotiteljica divljih zvijeri i tamo je negdje s onim majmunom. Čuj, Ferdo, sam ja uvijek bil uz tebe. Jesi. Kad je bilo najteže, ja sam i opet bil uz tebe. Dobro, znam, u redu. Reci, što hoćeš da napravim? Buš ti uz mene. Budem. Čuj, takva se prilika ne propušta. Kakva je to žena, Ferdo? Kakva je to žena? Znam. Čuj, kaj bi ti mogel napustiti gajbu na 3-4 sata, ha? Nemoj to, Jura od mene tražit, molim te, nemoj. Daj na sat, 2, Ne brim ovak bolestan, evo, radi je Lili, reci, neko ona, di ću ja ovak bolestan, ha? Znaš kaj, nisi uopće fer. Ja nisam fer, ja sam Ferdo i daj mi tu kutiju. Ovaj broj, to ide s menom, a tebi su vitamini. Jura, nemoj se sad ljutit, ej. I znaš kaj? Kaj? Razmisli si još malo. Kaj sam ti rekao? Ma ne, Jura, čekaj Sam si razmisli. Pa čekaj, pa kaj se ljutiš odmah, pa kud da ovak bolestan idem iz stana, Jura? Jura! Ovo je E vitamina, ne C! Ti sad, na. Taj se ne bi znal doći ni na vlastiti sprovod. Halo? Hotel Maestro? Poštovanje, ovdje je Ferdinand Jurić. Ferdinand Jurić. Htjeli bi rezervirati jednu sobu za sutra u podne. Da. Ja i supruga. Malo je skupo. Ali slušajte, ja znam da vi niste hotel za 1 sat ili 2. Ne, ma shvatili ste, obojca smo muškarci. Ne, sve je u redu. Razumijem, sve će biti u redu. Evo mene sutra u 1. Može? U 1. Puno hvala. Ferdinand Jurić. S poštovanjem do sutra. Bog.
Ma čekam. Jure! Jurica! A, Jure! O, da, draga. A znaš li što bi tvoja Lili htjela nakon napornog radnog dana? A kaj mi hoćeš reći? A što si grintav, Jure? A Jurica moj, ma ti nisi prehladio. Aha, i čekaj, moraš leći. Bog ne. Ma lezi, Moram, ajde. ja Ma slušaj. Što je? ništa. A ništa, a grozno izgledaš. Znam. Aha, i ne smiješ izaći iz kreveta dok te ne prođe? Neću. Ne. A tebi će tvoja Lili skuhati čaj s medom? Ne, već mi je bolje. Ma Ne, ali lezi. hoću. Jesi bolestan ili nisi? Jesam. Pa onda lezi. Pa evo ležim. Tako. Slušaj, sad ćemo mi zajedno skidati temperaturu. Kako samo tvoja Lili zna. Valjda će doći. Nadam se. Ko? Ja kako? On to vidi jučer. O, gle, naše stare poznanice. Malo stara. Dobro. Dok je smetamo možda? Ne, naprotiv. Nisi to sam raskomukao. Da, Stvari dečki, htjeli bi vas malo bolje upoznati. Da, saznati sve o vama. Drvaš i gaća možda? Onda, čemu to skrivanje? Pa da, bacimo sve karte na stol. Bela. Aha. A sad je vremena da pokažemo svoj čar. A čekaj, vi imate Babića. Kure! A naši ručnici? Ferdo, pomozi mi, stari moj. Šta se dogodilo? Stari, pa kak šta, pa pogledaj kak izgledam, pogledaj. Čekaj, bio si s nimfomankom? Glavom, bradom i cicama. Jure, u vašem stanu? Točno. Pa čekaj, a Lili? Lili je u stanu. Nevjerojatno, i Lili je s vama. Ne, Lili je nimfomanka. Molim, čekaj, Lili je nimfomanka. Da. Gle, pravio sam se da sam bolestan, ne? Htio sam biti s mamom par sati, ne? Dobra, Ona si uzela slobodni dan i počela mi je skidati temperaturu. Ferdo, moja žena je nimfomanka. Pa šta se onda žališ? I čuješ? Kaj čuješ? Pa ona viče kak gladna lavica, ona je luda, ona nije normalna, pa ja se nje bojim. Ferdo, pa kaj da dela? Ja ne znam. I čuješ? Ja čujem, Jura, ja znam. To je njima inače u obitelji. Ja se nje bojim. Kaj je preveć, je preveć. Ne idem u stan. Pa vidiš, a da, prije nekoliko sati si mene tjerao iz stana. Čuj, ti to ne razmiš. Kak ne kuš da je nimfa, da je ona boginja. Ona je boginja, a Lili je Lili. Ali Ferdo, to ti nije isto, razmeš. Pa kak si to ne možeš zamisliti? A pa neću si to zamišljati. Čuj. Ja, pusti me. Pusti me, mama. Da što to radiš sad, Ja sam bolestan. Jura, čekaj, jesi ti poludio? Nisam. Pa daj vam zarazit ćeš se, čovječe, pa kud sad? Hoću se zaraziti, hoću biti bolestan, hoću ležati u krevetu. Pa Izgleda da imam temperaturu. Imaš toplovir? Ajme meni. Koliko je? 39,2. Joj, daj mi posudi temperaturu, Ferdo, molim te. Ja Lili pita, ja imam 39,2, jasno? Ja ću poludit, mislim, stvarno. Ferdo? A? Da mi reci, ima kakva tekma večeras, ha? Bog, Ferdo, ti si još bolestan? Da. Ti? Kaj ja sam bolestan. I ti? Pa si došao ovdje da se malo pomazite, a? Ako ti velim da sam bolestan sam, imam temperaturu. 39,2. 39,2. Odlično, super. Ne, šta je tu odlično?
Pa to je prava karantena. Kako se ono kaže? Kad čeljad nije bijesna, nije ni kuća tijesna. Dovodim vam pojačanje. Čekaj, kakvo pojačanje? A evo, ovdje, koma. Evo, tu. Sjedi. I koma je bolestan, znaš. Meni treba stan. Ovako je najbolje, vi ćete se družiti, bakterije će tu kružiti. Znaš, najbolje rješenje. Koma, čovječe, kakva ženska, kao one moje, znaš. Melinka, Greta Grace. Čuj, pa kaj je njemu? Pa on nije bolestan, on je lud. Ma bulazni od nekoj ženskoj iz ljekarne. Znaš ka me zgrabila, čovječe. Ka me zgrabila, to je bila akcija. Špagete, westerni, kaj god. Kaj, iz ljekarne? Da, iz ljekarne, čovječe. Žena, boginja. Znači, ipak postoji. Ne. Ha? Žena poput nje više ne postoji. Kaj ta žena radi? Pa to je naučna fantastika. Svidio šta temperatura uradio čovjek? Koma, daj reći.